Скочи някъде да смикат от това, да радиш шкачите. Се му реко нищо. Под нищо, ако бе, на култино реко нищо, но ние, какво се реко нищо? Ама тише, моли. Тако е пришло, Миланчо, ама тише, будите. Само да пребаци. Ние ни спава първо ночи. А, не, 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 on ne rekao ga još jedan koji isti kao ja. To mi je 10 rekao. Ja sam isti kao te. Meni je simpatičan. Prijelo, ali si nećeš kao kao spravi isto. Džuskog. Pa da ovo. A u kako, kad stavio na oče? A u me. A da ovo. Interesantni su bojica. Jebo mađu. A da ovo što ima veze neka, pa i poraja. Ja mislim. Ne, ne, jasno. A što ne priznaš, ma ti nije mi jasno? A što ti meni namiguješ sad? A što ne namigujete života mi, nego mi nije jasno što ne da. Priznaš? Da, evo da. Čovjek bio u hotelu, rekao da si jebal i već. Ja ti kažem, najiskrenije nisam ti, veruj što odiš. Što bi ja pričao, što ja ne bi rekao da? Zato što ne. Pa ko što nisi rekao ni za ostalo? E za koje ostalo, Riki? Za pušenje, za... Pa to sam to prvi dan priznao kad je bilo. Dva put je to bilo i čao zdravo. I ono bar je tako da nije bilo. Kad? Pa poslije pričao nije. Nešto najgore, to smo pričali najgore nešto u životu. Ukupno tri put bilo. Kako ne znam da pušim? Meni najgore nešto. Pa ne bi to što bi vas ja lago znam takve stvari. Možda imala tremu tad. Ono, ono, kad si ti vidio, to ni ne računa. To ne računa. Ona je držala usti. I tad ukupativo. I eto, to je to. Kad je bilo pre, eto, što je. Molila me, daj, molim toko mene, ne, ne, ne. Kako na mene moli, meni... Kako na mene moli, meni padne. Da, ne, od straha. Od straha nisam ubristio, normalno. Što od straha? Neke bolesti ono. Dobre, mrake, pa bolest. On tu zna da li je bolestan, da li nije, bre. Pa tako? Dobro, zve, ne biš, njom se ne bi zebao. Kako da ne možeš uđeš ti ovdje ako si bolestan? Da. Kažu su bili na pregledu, ne znam kakvi pregledu su. Ali mi isto, bolesni smo u glavu mnogi. Svi. Pa smo prošli. Pa Džekva, evo ja Džekva mnogo tim Džekva kad počne da igra. Sviđete ste radi, ali ja. Nije ni Džekva normalna. Nije, definitivno nije, to se vidi. Ne, ne, čekao se s Teodorom, zakači prustane, čehvar šeta, onda ovaj reten. On čeka trenutak. On čeka trenutak. Da, da vas zovemo 3-1. Ja sam seo, nigdje kad ustanu, ja sedem. Ja pogledam ovako. I onda ti pošto na kraju ne veriš. Ne veriš. One su avijacija, posle ovom pešadija. Ne, ne, ne. Ja pitam Anđela, kad ćeš ti? Čekam trenutak. I to kad mi je rekao, ja kad se nisam prevrnuo. Gunem mi se. Ne, ali izgleda to onda ispredite drbu breše, sama branje, pusti. Ne, ja ne branim nju, ja sam sve vreme čut, samo kad je mene potkačila Kija, a onda sam ustao. A meni se više, ja kad gledam svađe za stom, meni to više smešno. Ti si ti na očarima kao Fina. Dobro, ne moš to reći, da su to metar i to je glupo, znaš. Bilo, ima uvreda sad. Dobro, Čehva nije loša žena, ona dobro ve, nego se istina, ona misli da smo to mora tako, tako i ona se mislim na reality prijela. Pre dve noći, znaš, pre dve noći si spavao i samo čuješ Miću, ako usnu. Ustajte! Vaš. Ustajte! Ovako, sve ga... Spava. Da. I ja priđem tamo, ovako spava i ovako... Vaš. Počestima, sve ga. On je obsedut reality. Sve ga mi. Jebem ti svima! Ja razmišljam da se ne prebane s krevetom, znaš. A ono kad ste gledali ga svi? To je to nešto što ste pričali. A počeo da urla, ustajte, ustajte! Ovako, brate. Ja rekao, spojio da se muda, znaš da jebam. Ja kaže da je ona provalila da je sanio rat. Kad je bio rat. Ona je to provalila. I kaže da, da što je pričao još neke stvari. I da je rekao, ajmo brzo da ustanemo, idemo, idemo, moramo da idemo. Moramo da idemo, čujete, moramo da idemo. A Milica i juče što je intervjuisala ljude. A i se nosi nožem, nosi nož ovako po kući, ono muzika ide. Nešto je oštricu ili kontra? Ono, dugo. Šta vi mislite o žurci Sarina urađenja? Da, ovo je jedan normal. A nešto je radila. Sara dobila torticu za nju neku koju ona naručila na Marku. Ona, ja sam video tri velike torte, ono je rekao. Ona čeka tu malu. Jedi ova šta će da bi kaj dala, sad nju torta ta je za jeba. Majke, majke. A što baš tu čeka? Tu je čekala. Tu je sam. Ja, ona se probija kao šabivica. Čerka mi rekao, vrati se. Gde da se vrati? Pa vrati se kakva si bila. Gde? Nema potrebe ješ kući. Majke. Zadužila si mnogo ljudi koji glasa za tebe. Laž. Svi te prati. Kao i ona. Moguće da bi se opet išlo u kuracu. Ima ovaj, kako se zovu, školovani ti je gledaju. To ona rekla. Da, to je normalno. I posle poziva, trebalo jedno pola sata da dođe, sebi.
kući ti ideš? Nema. Koja kući neće još kući? Kući ne ide. Rušio se ja. Kući ne ide. Pa verovatno ovima odgovara koji će im kurec kući. Pa, Zet, kaže, rekla ime, neće da se eksponira, puno je pozivio, da li Zoran ili Ivan, ne znam kako se zove. Sina ima si čerka. Sina nosi? To hvala, neke žive da nam. Pokazala mi stomačić. I sve u redu, kaže, pokazala mi stomačić. Otvori malo. Radule dobio novu terapiju. Ona nje rekla sreće. Kako terapiju? Pa čovjek ima problema s glavom. Tri možda na udar. Kaže, dobio novu terapiju, Radule, super, znači dala je dobra instrukcija i nju će sad kući ne ide. Tako, dosta je da moraš kući. Ajde. Pa taj je to, ali ja nema žao što je. Kaže, Radule, budi neko sve te jebala. Kaže, nema veze, nego te vas sam... Imam jaja, ako ćeš posjeti. Nije gladan. Stiglo je, nisam gladan, stiglo. Treba da dam pilu žuto i zaprazite. Kad bi imala nešto da